namestio sam mikrofon, ovo ploučaj, tu unutra, tu statura, tu miš, tu super. Evo sad. I velik pozdrav sa vama, ljudi, dobrodošli u novu epizodu Clash Royale, ljudi, danas igramo Clash Royale. Ljudi, znači, ovo je nemoguće, znači, ljudi, znači, vi ne vjerujete šta mi se danas desilo kad sam bio u školu, pošto ja prva smijem. Ljudi, znači... If you don't know about Deco by now, rude boy, check out the... Znači, kako sam ja dobio Majrera, to je nemoguće. Znači, ljudi, ajmo otvarati, neću, ajmo donirat, neću, neko igra friendly uglavnom. Ljudi, to je nemoguće. Znači, ajmo jedan battle. Znači, ljudi, evo šta se desilo. Ja, znači, imao sam blok čas biologiji. I ja dam svoj, to jest, ja dam svoj mobitel drugu, pošto je on dežuru, pa dam da se igra, pošto on njemu, to jest, nema, to jest ima svoj, ali eto, zaboravio ga. I ja sad dam njemu to i ajde, eto, igraj malo Clash, ali instaliraj NBA, nešto, praviš svoj tim uglavnom. I on je igru tu. I ja, znači, ljudi, to nije moguće. Znači, ja završila se biologija, pošto je meni biologija na spratu, ja sad silazim sa sprata i idem laganica, ja zaboravio za mobitel, sam ja njemu uopšte i dao. I ja sad idem laganica, moj, kada dođe samo moj drug, to jest, moj drug dođe, dobio sam Majnera. Ja sam taj rad došao, seriš. Ja sam mislio serije lik, to jest dobio na svom akauntu, ja mislio, ej, sad ćete roknut, znači nećete biti. Lik dođe dobio na mom akauntu. Ljudi, ja kad sam počeo vrištat, znači, ja sam pravio krug oko sebe, ja sam vrištao, ja ne znam šta sam radio više. I kad dođe samo, meni došla, ja vrištim, znači toliko sam vrištao da se ovo desilo. Ja sam toliko vrištao da je došla nastavnica to je nije nastavnica, direktorica i moja razredna je nastavnica iz engleskog. Oni su izašli. Ja se derim, znači, po školi, ja vrištim, ja znači. Ja dolazim, ja došao u direktorcu, uzeo mobitel, pokazao ovako, evo dobio sam Majnera. Znači, razredna, ja vrištim, samo razredna me uze za... Nastavnica me samo uze za ruku i reče, ajmo malo. I dođe, kaže me razredna, još jednom se ovo ponovi, ide ukor razrednika na četvorku. Znači sad sam dobio opomenu, a ide ukor razrednika koji je još jedan incident napravio. Znači ljudi, ja sam toliko vrištao da to nije moguće. Uglavnom još nisam napravio dobar dek za Majnera, ali uglavnom evo trudim se. Umjesto ovog rajdera sam stavio Majnera, pa možda bude i dobro. Uglavnom, sad tu, uzmi, tu možemo. Evo, uzet ćemo onu, shit, nećemo, izgubio sam. Uglavnom, ljudi, znači, dobio sam Majnera, tu će biti slika sa strane, i ljudi, znači, dobio sam ga iz Crown chesta, iz ovog strane, znači, ja sam se usruo, ja sam vrištao i došao, izašao iz mobitela, vrištao, i onda sjeti, možda me je lik zajemu, možda nije na mom akauntu, ja otvorio adbaktiv. Jesam ja vrištao, znači, i samo odvede direktorici, kaže, još jednom nešto ponovi tako, ukor razrednika na dvicu, na četvorku, ali za sam je vlada na petici. Uglavnom ljudi, imamo otvoriti još hard chestove, uglavnom, i nije mi drug samo to dobio, već mi je dobio i golema. Evo, ovo je dobio. I jest da ja to neću koristiti zato što je shit, ali uglavnom ljudi, skupio sam i barbare.
683, sam to skupim još 4000 i da dogradim. I ljudi, legendary for the win, znači, ljudi, ja ne mogu vjerovati. Uglavnom ljudi, i također, ako niste znali ljudi u klanu, ima ovdje friendly battle, to sam već pokazao, a ljudi vi možete spektatat, to jest posmatrat kako igra neko. Evo se igra X Purple i Sword A452. Nijem pojma ko su ti likovi, uglavnom eto igraju. I uglavnom, pozdrav, znači za Nukotu, ja mislim da se tako zove, znači njegov YouTube kanal će biti u deskripciji i bit će YouTube kanal u deskripciji od Čose Fatifa, nijem pojma kako se zove kanal. Uglavnom ljudi, ako vam se svidilo, ja, i zašto ću staviti? Zato što su oni kraljevi, oni su mi sve pomogli u takvom. I uglavnom, znači, bacite like, share, subscribe i šerajte malo, šerajte malo više, znači, malo ako vam se sviđa baš ovaj YouTube kanal, šerajte. Uglavnom ljudi, ako vam se svidilo, ostavite like, share, subscribe i ostavite obavezno komentar, ode mikrofon, ostavite komentar i dobio sam minera. Pause.